Nastavljamo jutarnji program. Vladimir Pejić, Faktor Plus, dobro jutro, dobrodošli. Ljubiša Ristić, reditelj, dobro jutro i vama. I celo jutro pričamo o izborima, ali nije problem da prokomentarišemo fantastičan uspeh Ivane Španovića. Upravo smo videli i u vestima i čini mi se da je ona nepravda ispravljena konačno. Šta kažete? Ali ste stigli da pratite juče i u sportu uopšte? Ništa gore nego da čovjek postane prvak sveta i žena na dan izbora, kad je sva pažnja na Beogradu, na rezultatima i sad prvak sveta. Ne, nisi uopšte, ja sam samo sport pratio juče. Čekaj, ti nisi pratio... Izbore, pa što to sam sve znao šta će biti, šta imam da pratim. Tu nije bilo iznenađenja što sve ostiče. Nikakvog iznenađenja, to se znalo već sve, nema tu neke. Dobro, nije ni iznenađenje ni za Ivanu Španović, bilo je pitanje trenutka kada će biti prvak sveta. A, to se ne zna, to je međunarodni faktor, mogao da odigra mnogo veću ulogu nego u evropskim izborima. Kako su istirali prestupe, kako je broj sprečio da osvoji mene. Kosa ih. Ovdje smo vidjeli da se u beogradski izbori ne meša međunarodni faktor ovoga puta. Kako se ne meša? Evo vidimo američki ambasador Scott je sedeo u zemunskom naselju Altina i Grmovac lično nadgledao izbore. To se nikad nije desio ovo. I britanski ambasador, evo i on je bio. Pa ne znamo mi u kom smislu su oni nadgledali izbore. A čekaj, oni su sedeli kao izborna komisija, kao posmatrači, kao šta? Da potvrde validnost rezultata, mislim, u čemu je problem. Pa da, dodatni legitimitet. Čekaj, Ivana Španović je bila u mnogo većoj opasnosti da izmisle neku stvar i da je opet tu napred. Tako da tu je uloga međunarodnog faktora bila mnogo opasnija nego na ovim izborima. Evo ti pratiš dugo, nisu na biračkim mjestima bili ambasadori? A koliko ja znam, dosta se nije dešavalo. Da sede pored izbornih kutija. Dosta se nije dešavalo, makar ja ne znam da jeste, ali evo, za sve ima prvi put pa i za ovo. Tako da, kažem, dodatni legitimitet je dat celom ovom procesu. Mislim da ovo više treba da smeta opoziciji. A vidjeli smo da je predsjednik Republike Srpske Dodik glasao. On ima srpsko državljanstvo, on ima pravo kao beograđanin, ovdje je završio studije, stanovao, ima pravo da glasa. Pa očigledno da ima pravno čim je dobio i poziv i čim je glasao. Drugo, mislim da nije malo takvih kao što je on. Treće, ne verujem da je prvi put sada glasao. Tu su najgori separatisti crnogorski koji su bili glavni u borbi za nezavisnost, zapravo beograđani, i da su i oni tajno glasali, ali ih nisu slikali kao Dodik. Nisu toliko zanimljivi javnosti. Da, ali evo ja sam vidio najveće crnogorske zelenaše koji svaki Crnogorac koji je ocijepio Crnu Goru želi da živi u Beogradu preko zime. Samo leti žive. A onda napadaju te crnogorske, terazijske Crnogorci. Dobro. Vladimir, već ste nam bili gost pre jedno mjesec dana. Pričali smo o istraživanjima. Ali dobro, šta je iza vas iznenađenje? Šta možda niste predvidjeli? Ovaj rezultat je u najvećoj meri očekivan. I ne samo da govorimo sad nakon izbora, nego smo govorili i pre toga u čitav niz nedelje i meseci pre gradskih izbora, ali ono što meni iznenađenje je ipak jako loš rezultat Demokratske stranke. Bez obzira što je bilo indicija da do tako nečeg može da dođe, meni je to iznenađenje. Šta su istraživanja pokazivao? Čekaj, ti si više intuicijom i mislio da će dobiti više. Jeste. Istraživanje su pokazivala, indikativno je bilo da će biti loš rezultat. Međutim, ja lično sam mislio da na osnovu tradicije Demokratske stranke na uporištu u Beogradu, na ipak njihovom biračkom telu koje je prilično lojalno i koje je dugo glasalo uprko svemu onome što se dešavalo. U krugu dvojke su doživaju brodom. Jeste. I očigledno je da su ti njihovi glasači otišli nekom drugom. Ne davimo Beograd Đilasu, vjerojatno nekoj Šapiću, nekoj abstinenciju, i mislim da je to za mene iznenađenje. Pritom moram da naglasim da Demokratska stranka nije tako loše radila za vreme predizborne kampanje. Čak mislim da su jako dobro radili. Evo, ne bi su radili po kafićima. Evo, ja sam ih pratio od kafića do kafića. I tu su bili ovako iskreni razgovor. Oni su rekli da su oni dogovorili sve. SPS neće preći cenzus i oni će biti saveznici Vučića u evropeizaciji Srbije, u tim evropskim integracijama, i oni su to govorili kao gotovu stvar. A dobro, očigledno su se preračunali ili su to bile lepe želje, ali realnost je sasvim drugačija.
mada ni SPS nije ostvario spektakularan rezultat, ali čini mi se dovoljan da bude vlast. Evo, svi ste ih otpisivali. Govorili su da neće preći cenzus. A ne, to baš nije. Bilo je da će se boriti za cenzus i da su tu nekde oko 6%. Tako da retko ko čini mi se i od kolega da je rekao da će baš biti ispod cenzusa. Ali su svi bili složni da neće biti tako dobar rezultat kao što nije ni bio. Dobro, ali ovo je velika stvar, jer praktično oni su deo te vladajuće koalicije i ljudi smatraju ako glasaju za Vučića da oni glasaju za Dačića i da je to jedno isto. Šta ti misliš, Ljubiša? Pa ne mislim ništa, brate. Ovo je sve završeno. Mi treba da mislimo dalje šta je. Šta tu ima? To je sve jasno. Normalno je da je deo glasača SPS-a otišao SNS-u zbog te koalicije. Ista je to ciljna grupa. Pa, mislim, to je prosto tako. Bilo jasno da će to tako biti. I Dačić ne može da uzme ništa ni od Đilasa, ni od... Samo od SNS-a. Ili i obrnuto. To je cela ta matematika. Kad je u pitanju Srbija, to je malo drugačije. To bi bilo mesto. Evo, govori se da bi na teritoriji Srbije Vučić dobio 62%, a Dačić možda i 10%. Dobro, to je pitanje da li sa koalicijnim partnerima ili sami, tu je Vučić juče bio prilično korektan kada je govorio na konferenciji za štampu da bi oni imali 50 i nekoliko posto, ali da zajedno sa koalicijnim partnerom možda se pređe tih 60% i da se razumemo... Nije, to je zajedno socijalisti... Mislim da čak i bez socijalista mogu, ali to je nešto što nije novo. Po istraživanjima je tako već dobri godinu dana. Samo što su mnogi sumnjali u to, ali eto, to je i nama problem da faktički imamo kod sebe neke kočnice da ne objavljamo nešto jer postanemo vreće za udaranje i jer mnogi smatraju da to nije to. Ali Agencije za istraživanje javnog mnjenja na ranijim izborima su se često obrukale, neke su omašile po 10-15%, davali su prednost toliko Tadiću u odnosu na Tomu Nikolića. Sad su bile uzdržane i zato su se u granicama ovih rezultata kretali. Dobro, neki su imali, ti koji su grešili, sad su imali jednu novu taktiku gde je bilo teško pogrešiti, a to je da su davali raspone od do. Pa nisu baš išli do 18% koliko je bila prošli put greška, nego su malo smanjili, ali sa tim rasponima teško da bi neko je pogrešio. Tako da, ali ajde, ne bih o njima sad. Nije to sad glavno pitanje. To je nešto što je trend koji se nastavlja, to da nema demokratske stranke više u političkom spektru, da nema LDP-a. To se moglo očekivati. To je bio prava zjeda. A je to završena epoha koja je počela 5. Evo ti kao jedini ilustrirani čovjek posle 5. oktobra. Slušaj da ti kažem jednu stvar. Jesu tvoje ilustratori neslavno završeni. Slušaj jednu stvar, tu mora čovjek da nešto sasvim drugo posmatra. Ovo je vrlo kritičan trenutak u životu, političkom životu Srbije. Kritičan, iako svi gledaju to kao, eto, nekako, jedni su jako uspeli, drugi su propali i tako dalje. Ne razmišljaju kao spektakl. Ali u ovom trenutku moramo da se setimo da je u prirodi svake vlasti nešto strašno, a to je da misli da je večita. I taj trenutak u kojem se postigne veliki uspeh je veoma opasan trenutak. Trenutak u kojem stvari mogu da krenu, da se obrnu naopako i da se uljuljkaju ljudi, da je to prosto tako i da tako mora biti, da ne može biti drugačije. Pa onda u tom trenutku počinje da rade podzemne sile i međunarodne i... Čim budete primetili da sindikati počinju da štrajkuju, znajte da ti dati signal. Ta mašinerija za rušenje Vučića nije krenuo očigledno. Jer radi se o tome, oni i nemaju ideju da ruše Vučića. Oni imaju ideju nekakoga svesti na razumnu meru, na 30%. Jesi ti primetio to da bilo ko Vučića svede na 30% ima podršku stranih ambasada? Dobro, to stoji, ali to je i jedna zamka koju je možda Vučić nesvjesno sebi postavio, a to je da ako osvoji 30 ili 35%, koji je jedan sjajan rezultat, on postaje gubitnik. Pa poslije ovakvih rezultata to je. Tako je. I složio bih se sa vama što ste rekli, samo što se ovaj dobar rezultat ponavlja iz izbora u izbore, tako da vidjet ćemo
kad će biti prelomna tačka, kad će nekom dosaditi. Ali čitao si... Unutar te grupacije je najveća opasnost. Uljuljkivanje i sad treba to naplatiti, treba tu stvar sada iskoristiti, treba... To su najopasnije stvari u politici. A evo, malo pre ste rekli da uglavnom svako ko je na vlasti misli da su večiti, ali jutro pričamo jednu drugu stvar. Svako ko stupi na političku scenu retko kad odustane od nje, i onda sam ja postavila pitanje, pa se gospodin Marić nasmeo, da li neko sad u ovom trenutku misli da je završio političku karijeru? Gospodin Marić kaže, ne postoji taj, nije se rodio. Ovi koji imaju 0,02, oni misle ovo je nepravda, pokradeni su, ko zna kakvi faktori su se udružili. Da li negdje neko misli da je kraj, da je vreme da se povuče? Šta mislite? Svi veoma dobro znaju tačno kako stoji stvar. To nema veze sa onim šta oni misle, nego ima veze sa raznim interesima da se uključe. A ko njih uključuje u političku borbu? Ili, da, ili da... ih iz neke penzije vade i ubacuju u igru. Evo, 24 stranke se pojavilo, s Koca i Konopca skupljeno, recimo 4 ruske stranke, ne znam koliko, nekih potpuno obskurnih, grčka stranka. Pa Mariću, ti si ekspert za reality, šta ti je, čoveče? Pa to je to. Pa nemo. Pa mi u političkom životu sada imamo razne reality likove, mislim, šta to... Pa jeste, evo recimo, ja sam uvek i na parlamentarnim izborima govorio, ko ne uspe da uđe u parlament, otvorena su mu vrata realitija. Ali nisu, ko ne uđe u parlament, nije ni za realitij. Jeste, parlament je postao dosadan odnosno na reality. Prevaziđen je... Jači su oni od nas. Ipak zato, je parlament... zato je pala gledanost parlamenta. Jer nema baš onog što ima u realityu. Ne bi ja pocenjivao parlament Srbije u odnosu na reality. Znači. Da li ono što je veoma interesantno, to je nešto o čemu niko ne govori i niko ne razmišlja u ovom trenutku, a to je, nije ovo, ovi izbori nisu poraz političkih stranaka, Demokratske stranke, LDP-a, ne znam, ova bivša Koštunicina stranka takođe je na ivici iščeznuće, što bi se reklo, na ovim izborima. Ali ono što je najveći efekat svega ovoga, to je strašan, katastrofalan brodolom kulturne elite. Znači, sve ono zašto se zalažu tvoji protivnici, realitija, jel? Ova kulturna elita koja sebe proglašava cvetom nacije, sve ostalo. To je internet senzacije. Sve njihove političke opcije su doživjele katastrofalni poraz. I tu je sad ono što je u stvari najzanimljivije u celoj stvari. Da li će nakon toga vladajuće snage u zemlji i dalje kulturu prepuštati njima, ili će doći do neke promjene kulturnog modela. Mi imamo situaciju sada da ovi koji su doživjeli najstrašniji poraz na ovim izborima drže kompletnu kulturu, drže institucije, drže medije. Oni drže i pozorišta, drže i fondove, snimanje filmova. Javne servise. I pravo na kulturu, što je govorio. I da su oni kultura. A svi koji su protiv njih su prostaci, primitivci, krezubi. Ne, Mariću, nije to samo taj problem. Oni drže budžete. Njima je neko otvorio novac, neko im otvorio uticaj, moć, pazite, to je povezano sa to je udruženi zločinački poduhvat sa mnogim kulturnim redakcijama, sa novinama, sa televizijama, sa raznim stvarima. To je znači jedan ceo krug ljudi koji ne postoje u stvarnom životu, ali postao u jednom virtuelnom samodopadljivom... Čekaj, to su sve tvoji bivši prijatelji koji su tebe otpisali. Ne, to su moji sadašnji prijatelji. Sve to, ja nemam ništa protiv sebe, ja njih vidim jasno. Ja njih prepoznajem, razumijem šta i uvek govorim o toj stvari. Ali vlast ima neki interes da njih drži na okupu, da ih drži... A svaka vlast ih drži. Evo recimo, ti pamtiš tu. Nikad se to nije promijenilo. Čekaj, oni koji su bili izvršni sekretari Gradskog komiteta Saveza komunista su sada ti koji određuju fondove te demokratske elite u Srbiji, u pozorištu... U svaku, svim. Evo, to su isti ljudi, praktično od tih izvršnih sekretara do raznih evropskih fondova. Ali to je još jedna od neopreznosti samo dopadljivosti svake vlasti. Kao što svaka vlast misli da je večita, tako svaka vlast misli da je... Jeste, svaka vlast misli da je pametnija i da će nadiroditi iroda, kako kaže Hamlet, znači da će nadigrati
to je jako opasna stvar. Ko se kulturom bavi na tako neozbiljan način, kao današnja vlast ili kao Miloševićeva vlast, na primjer, u svakom periodu... Pa ti isti ljudi su bili kod Miloševića. Jeste, ali sve te vlasti su zanemarivale kulturu kao važan segment društva. Smatrali su da to je u stvari drugorazredno. To se može prepustiti ovima koji su protiv nas kao... Nek se zabavljaju ti. Ne samo da se zabavljaju, nego da ih malo potapšemo i da im kažemo ajde, radite vi to. Evo vam lova, nemojte da se petljate u ovo, pričajte, nije ni važno. Niste vi bitni. U međuvremenu, šta se dogodilo? U međuvremenu mi smo doživjeli katastrofalan pad u svim umetnostima, u naše institucije kulture ne funkcionišu, mi nemamo kulturne rezultate, izvinite, jeste dodaju se nagrade, ali mi nemamo roman 20 godina. Da. Mi nemamo filmove ozbiljne, mi nemamo ništa praktično. Ali ajmo gledamo kako rumunski filmovi dobijaju nagrade i u Kanu, i u Berlinu, u Oskare. Zato što su dobri. To su ozbiljni filmi. Zato što su dobri. Kao što je nekad bila ta srpska kinematografija, srpski roman koji je bio čitan i u Parizu i u celom svetu. Pa jeste, ali crni film je financirala država. Davala para da se snimaju ozbiljni filmovi, da se ozbiljni autori, Saša Petrović, Žika Pavlović, Puriša Đorđević, da rade, da otvaraju teme, da otvaraju pitanje, da se bave svi tim stvarima. Država je imala preko puta ozbiljne autore. Dobro, daj si sad neki novac. Ali to su filmovi koji niti su gledani u našim bioskopima, niti hoće neko da ih prikaže. Jeste, ali danas se daje novac da se ta stvar cela ušuška, da ne postoji, da je nema, da ne smeta, da ne pravi. A to je jedna kulturna politika vrlo opasna. Mi nemamo... Ali to je bilo i kod Miloševića. Pa kažem isto. Ja se sjećam jedne epizode, nešto si mi ti ispričao, pa si posle demantovao da se to nikad nije desilo. Po običaju. Ljubiša mi je pričao kao on prvi put upoznaje Miloševića, odlazi tamo. Opet izmišlja, nevjerovatno. Fabulira stalno. I on kaže Miloševiću... A Mariš veruje u svoju priču. Da, treba srediti. Tad je bio na čelu Narodnog pozorišta jedan istaknuti glumac, ali ne znamo da li je on za tu funkciju. I bio je na Lošem glasu u Beogradu i Ljubiša kaže treba ga smeniti i sad kaže treba, pita ga Milošević ko da dođe umjesto njega, a Ljubiša kaže treba neki plan, program, u neki kulturni radnik, poštovan, ovo. Milošević pobesni, kažemo šta ti pričaš, ja ovde, kaže, vladam ovom Srbijom 20 godina bez plana i programa, ne znam odakle će me udariti, a ti mi sad kakav plan za narodno pozorište. Ne, ovo to priča Marić, promoter Demokratske stranke iz tog vremena, vodeći opozicionar, to nema veze. Čekaj, se tako desilo, pričao se. Ma, uopšte se nije desilo, sve si izmislio, kao što stalo izmišljaš. Ali meni veruju ljudi. Pa, naravno, pa sigurno. Hvala vam što ste bili gosti našeg jutarnjeg programa.